Tako je, Darko, sada ćemo da vidimo i šta se dešavalo u još jednom ljubavnom trouglu. Velike probleme su Milica i Mensur imali, pa i zbog same prirode njihovog odnosa, ali i zbog toga što se Ana Jovanović uselila u Belu kuću. Kakva je sada situacija i šta se sa njima dešavalo, gledamo u narednim minutima. A da li misliš da se njemu sviđa to što ti možda ne poslušaš majku? Da li misli on da ćeš sutra njega da poslušaš? To se nikom ne sviđa, sve to stoji ja prva. Kad sedim što razmite stvari koje se nikom ne sviđa? Ajde da idem najbolje, najbolje da slušam sve vas i da me vi kontrolišete i da idem protiv sebe. Pa bolje su te kontrolisali, ne bi si da 7 dana posle ulaska po televiziji, budalo jedna. Ko će da me spreči ako nešto hoću da uradim? Pa, može tebe neko da spreči ako nešto uradim? Pa to ispravno, devojko. Ispravno, ali ne mogu protiv sebe. Ja ne mogu sad da prestanem da imam svaki kontakt. Meni ovde svi pričaju, nagovaraju me kako su on igra sa mnom, kako ovo, kako on. Mnogi bi njemu ovde prale stvari i radile sve i svašta, pa bude da on meni iskorišća. Pa i neka sam naivna. Naivna sam od se neka. Nisam naivna za tebe, ko ćeš da me čuješ. Naivna sam za njega ko govorim. Šta je problem? Šta je problem? Šta sve ti radiš i opsuješ i vređaš i ponižavaš i ideš drugim devojkama i jedi se na kraju nas. Normalno da se ti noj ti raspravljaš sa muškarcima. Ne pričam ti ja o tome. Ne pričam ti ja o tome o svom ponašanju. Što svakoj devojci isto pričaš, pa čak i kao što njima pričaš, pričaš i meni. A da, šališ. Evo, onda nađi bolje nekoga ko ne priča. Jer ja ne pričam ništa. Ne pričaš. Meni pričaš da sa Dobricom, posle 3 minuta odeš kod druge i ispričaš da je Dobrica, da je dobra i ovako i onako. Da su sve dobre i ekstra. Kad bi ja pokrenuo stvari, kad bi ti ja pričao situacije, ja bi te usro. Ne, ne bi, jer ne postoje se. Pa usro bi te, Ardijana ne vidio nikad u životu. Usro bi te, znaš kako bi te usro? Vjeruj mi da bi... Evo, vjeruj mi. Nemoj da mene nabacuješ neke stvari, a, da si ti zaslužila. Da si ti zaslužila. Da si ti zaslužila. Da ja budem... U šake bi te nosio, druže. U šake bi te nosio, ne vidio nikog moga. Da li se nešto dogodilo, pa ti je bolje ili je samo od sebe? Pa nije ništa samo od sebe. Mensur i ja sad imamo... Malo bolju komunikaciju, malo više provodimo vremena zajedno i sad mi to ono znači koliko toliko u odnosu na prethodne 2 nedelje. Ja ne mogu da kažem da me on nije... Tiše ljudi dole! Da me on nije čuvao i da nije vodio računa o meni. I tekako je vodio računa i brinuo je o meni i dan danas to radi. Ja sam kriva. Da li sam ja, što sam ja dozvolila neke stvari. Znači, moja je stvar, ja sam kriva to što sam dozvolila da li ću ja da imam odnos sa njim ili ne. Da li ću ja da uđem u vezu, šta ćemo mi da imamo kroz odnos i kakav će naš odnos. Milica, apsolutno. Nije ni moja majka, ni on. Mensur ko Mensur. Svi znamo njega, kakav je. Mislim da i on se... Nešto ga tu kao da ga sprečava. Jednostavno, želi da bude možda siguran... u neke stvari, da se neće ponavljati više. Baš mislim da sam ja kriva zbog tog ponašanja i onda smatram da hoće da se uveri da se to ne bi ponavljalo više, da ne bi dolazili on i ja u istim situacijama, da ne bi dolazile do istih svađa i sl. Možda samo smatram da hoće da se uveri da bude siguran u neke stvari. Daj mi tvoju žensku, daj. Tako bašaš, ja? Jel tako bašaš, a? Tako bašaš, ja? Mensure više! Ne me voliš? Ne, ne volim te. Ja ne znam šta ti više nije jasno. Vidi je. Hej, tako je. Mnogo se vaštava. Jako vaštava. Pa kaže. A ponosno. Ne želi više nikada. Odvratan svet. Da li misliš da možete da obnovite vašu vezu? Pa ja to želim previše, pa verovatno zbog toga i mislim. A sad da li ima šanse ili ne? Ja to ne znam. Smatram da će to vrijeme da pokaže.
insistirao si da se baci taj Vini Puh. Da, insistiram i sad da se to baci. I pokazao si i tekako tu neku ljubomoru i stavio si nam do znanja da te je ona odbila samo zato što je bila sa Filipom Carim i da biste vas dvoje svakako uspeli. To je Milica. Da je bila sa bilo kim drugim, kako se zove, to bi isto bilo, ali dodatno je svakako i to uticalo na to. Što se mene tiče, neka ga baci. I ovako, previše sam ja dao ovdje za pravo ovim djevojkama da se one, da prave one ribe od sebe i da se k***e, tako reći. Ja iskreno ne razumem, ako njega to se ne interesuje, šta mu znači da baci? A ne, ne interesuje me, baci ga. A zbog čega? Šta će ti? A gdje onda on tebi sad smeta? A ne smeta on meni, ali je pitanje, znaš šta je pitanje? Pitanje je šta će on tebi. Nije pitanje smeta li meni. A što da ga baci? Daj mi radu zbog čega bih ga bacila. Pa bacite ga radi mene, mislim radite što ćete. Ko mi? Imaš pravo i to što gažeš. Ne, pa ne razumijem. Toliko ti je stalo da ja bacim igraške. Ali normalno da ješte, šta će to tebi? Me ne ogradi onako, kao da je ljud da si mu se zgazila onako. Ja smatram da sve što ti veže. Ali ne, znaš, i konstantno Ivana potencijera, ona to me baci, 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 baci. Ne, nego evo kažem ti, baci ga čovječe Boži, šta će ti kuće? Pitanje je, šta će tebi? A što ne bi imala uspomenu? A što ne bi imala uspomenu na tebe? Na druženje vaše? Aj, dobro, neka bude, neka radi šta god hoće zapravo. Nešto mi se u stomaku stvori mučina kad trebam da sedem za crnim stolom, da slušam opet isto komentarisanje ili da gledam klipove dok su oni bili u tom nekom odnosu. A uvrede, ko uvrede, a ja sam takva, ja kad nekog zavolim, ja ne gledam to. Ja to oprostim, zaboravim. Ja nađem opravdanje za tu osobu, pa makar i sebe okrivila. Ali ću da nađem opravdanje za osobu koju volim, za šta god urade. Ako me ne vidiš, onda ne poznajem te, treće... Izvođi da se to slučem. Tvoja je ljubav najveća da sam da... Malo sutra, nikad nisi ni bio moja ljubav. Sve vreme foliram i igram reality. Da ti lakše tako? Eto, reality. Igraš reality? Da. Ali ne, no, ti meni kažeš, pa nemoj da se pomirim sad s tobom odmah. Nikad u životu. Kad ja hoću se, zapamti to. Ti se kompleksiraš. Ja ispričam, nećeš ti dok ja ne završim. Dok ja ne kažem da je kraj, nije kraj. Hoću da idem, požuri. Moram, majke mi da se istuširam. Svi smo u sobi. Došlo je obezbeđenje, došlo, moram da idem. Zašto sam ja prekinula kontakt sa tobom pre nego što sam bilo šta uradila sa njim? A čekaj. Evo ja tebe isto pitan kako me nisi to dovoljno upoznala da bi mogla na osnovu mojih dijela da zaključiš to. Što nisi, mislim, ne razumiješ? Na osnovu tvojih dijela sam ja i zaključila. Ne, na osnovu tvojih greši i komunikacije mene i tebe. Prvo ti mene ne poznaješ. Vidim kako se ponašaš. Prema kome se ponašaš? Kako treba da se ponašam ja prema vama, ne razumijem? Šta ne razumiješ? Kako treba da se ponašam ja? Hoćete me vi učiti kako treba ponašanju sa 19, 18 i 20 godina, ne razumijem? Mi nismo, ne ljubimo se, nemamo ništa, sem to, zagrlimo se kao prijatelji što bi se zagrlili. Kako lažeš ovaj način? A ne grlimo se, jeli? Jel se ljubimo? Vješta je, vješta je. Cijel kao. A ovo prijatelj i to samo se kao. A ne gledam. Jel ti mene... Ti mali polirat. Dobro, mogu da se smuvam za kođojka, jel? Mo, brodi što hoćeš.